Čekaj bre, ti se spakovala već za more, a? Na jogo bre. Nego? Nije samo apoteka. Šta ti je to? Pa to ti, ako te zaboli grlo, ako te zabole sinus, ako ti se zapuši cijel taj gornji deo, ako imaš opalopuć, ako dobiješ stomačni virus, ako ti preskače srce, ako imaš anksiozne napade, razumeš, to mi je samo apoteka. Joj, mi smo ograničeni samo na 2 kofera, čoveče. Šta ti misliš da mi idemo neki smešni u domu zdravlja? Da ih pitamo da nego mali neki sobičak, jer ja da ovaj kofer ne moram da nosim. Plus 20 minuta. Šta radiš to, ej? Čekaj, 10, 20, 50%. Izračunala sam. Šta? Vidi, mi ako hoćemo da imamo i za gorivo do mora. Dobro. Mi moramo da vozimo 110 na sat. Aha. Jer nam 3 litra troši auto u tom Dobro. slučaju. Ali da tako ne mogu da idem na more. Zašto ne možemo? Ajde idemo. Čekaj, ne mogu. Zato što ako tako vozimo 110, treba nam 2 dana do mora, 2 dana u povratku do kuće. Meni to 2 dana još odmora, ja nemam. Jedino, ali pazi, ako 60 na sat budemo vozili, 3 dana do mora, 3 dana nazad, a da upatimo samo 2 noćenja na moru. Šta misliš? Čekaj, si ti zakazala letovanje? Jesu. Pa je blizu plaže? Pravo ti kažem, bukvalno tik do plaže. Mislim, ali te ne u pesku. Čekaj, a kuhinja? Nema kuhinje. Nema kuhinje. Ali ne moram da kuvamo, zar ne? Dobro, kako izgleda, majke ti? Pa pazi, fino izgleda, samo je prljavo malo. Ali, znaš šta, ja sam razmišljala, ako odeš sad na žeton da operaš, neće biti prljavo. Šta neće biti prljavo? Pa vidi, to je naš auto sreće, razumeš? Jer ja sam gledala, tebi je dan na parkingu 10 evra, a dan u smeštaju 50, ovako za 100 evra 10, a nam mi u kolima tik bre, parkiramo se tamo na plaži, bežemo od policije ako nas ide i to je to. Da, pa htjeli smo tu, to na samoj plaži što je bilo. Jesu s onim divnim krevetom, braćom, imamo ovde neki na razlačenje volena s leđa. Da. Nisu sam mi kažete još cenu. 650? Ček. Evra 600. Pa piše 65, makar je pisalo 65. 65 evra. Pa, zaboravili ste da dodate 0. Aha, to je ako gledamo na more. Pa znate što, ja sad razmišljam, ako ja vam platim tih 650 evra, verujte mi, ja više niti ću da vidim, niti ću da čujem. Meni je potpuno sjedno, mogu da gledam da god hoću. Dobro veče. Zovem za ovaj promo porodični odmor. Jeste. Dobro. Cena? Jel može kuće samo da vas pitam? Mislim, pretpostavljam da ste pet friendly. Ne može. Prijetno. Šta kaže? Sami smo molim te porodični odmor, porodični paket, a ne može kuća. Pa to mi je porodica, nemam drugu porodicu. Imam samo kuća. Ja sam tebi rekao da je kuća obaveza i kako sad da putujemo, majke ti? Sad ću da ih zovem. Što? Da im kažem da je kuće divno biće za tebe, da je trebalo da bude zabrana muževima. Prvo bi imali zadovoljne žene, a kao drugo ti im onako pojedeš pola onog stola all inkluziva, one su ljudi u minusu čak.